Lekari i osoblje službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Veljko Vlahović u Vrbasu često su tokom poslednjih dana intervenisali na terenu, a ništa manje posla nisu imali ni kada je u pitanju broj pacijenata koji se javljao u njihovu ambulantu. Nedelje za nama obeležio je i povećan broj saobraćajnih nezgoda. Polovinu februara odlikovale su prave prolećne temperature koje su išle i do plus 20 stepeni Celzijusa. Temperature nekarakteristične za ovaj period godine, iako na izgled prijatne, stvaraju poteškoće hroničnim pacijentima, ali i zdravim osobama. Ove godine smo suočeni sa tim temperaturnim razlikama gde ne možemo očekivati, ni ne znamo da li će sutra biti 1 stepen ili će biti 17 stepeni. Jednostavno, savjet je da se svi hronični pacijenti pridržavaju svoje redovne terapije u zavisnosti od vremenskih uslova, tako da se i ponašaju. Znači, ako je 17 stepeni napolje, ne treba se preterano oblačiti, pogotovo sada, zato što su te viroze učestale, imamo mnogo poziva sa visokom temperaturom, febrilnosti, pogotovo dece, pa i starijih, i uglavnom su tu dileme kako tu da se reaguje, da li treba obarati temperaturu, ne treba obarati, staro pravilo je da temperatura od 38 ne treba obarati, međutim, ako ta febrilnost ne pogoduje pacijentima, odnosno oni se ne osjećaju dobro, onda mogu da uzmu lekove, to su lekovi koje treba da imaju u svojoj kućnoj apoteci i u zavisnosti od toga mogu nas nazvati da se konsultuju u vezi kada koji lek treba uzimati. Koliko pad imuniteta utiče na hronične bolesnike? Pa utiče i na hronične bolesnike, utiče i na obične ljude, treba da povećamo unos tečnosti, voća, povrća, vitamina, da se prilagodimo ovoj situaciji, zato što je i za nas ovo novost, ovo nam je prva zima bez snega, što ne kaže, što ne znači da ga možda neće biti, tako da ni to ne znamo, možda nam u martu pade sneg, ali za sada treba se eto prilagoditi, uzimati što više tečnosti, uzimati vitamina, voća i povrća, oblačiti se adekvatno i u zavisnosti od vremenskih uslova tako i postupati. Preporuka lekara i službe hitne pomoći je da sve osobe koje primete zdravstvene smetnje i tegobe, naročito ako se one ponavljaju ili duže traju, posete svog izabranog lekara. Redovna kontrola zdravstvenog stanja i pravovremena medicinska kontrola uz primjenu propisanih terapija spadaju u najbolje vidove preventive, naravno uz zdrave stilove života.